Andreja, ti si danas dežurni učenik. Zajedno sa ostalim nastavnicima brineš o sigurnosti i bezbjednosti učenika u školi. Molim te, uzmi dokumenta od svih koji dođu u školu i u posjetu, upiši podatke i na kraju, kada izađu, samo predaj im lične karte. Ćao, mam, se može lična karta? Kako lična karta? Ne možemo ući u školu bez lične karte. Zašto nisi pustila u školu? Zašto si pustila u školu? Što im nisi uzela u školu? Ja nije dao želi puni dana. Možem svakom da upada u školu.